postoji nešto što se zove akcija. I nekako nam je to jasno, pa akcija, aktiviraš, akcija, sve to ok, ali primetila sam da kada treba nešto da se dogodi, kada nešto, recimo, neki događaj je u pitanju i onda kao, aktivira se misao čovjeka i dolazi ovaj, stalno nešto, hoćemo da odradimo to, pojavi se ta želja i onda kažemo, dolazim obavezno i tako se svi najave, dolazimo, slušaj, dolazim, a onda se desi da ne dođe. Nešto nije aktiviralo kako treba. Ja sam naučila, posle svega, da pravim tačno konkretan plan akcije. Ili hoću, ili neću. Ali ako nešto hoću, ako kažem da ću da dođem, da ću to da odradim, ja sam zaboravila kako to izgleda da me nešto spreči. Zato što sam naučila da poštujem akciju. Naučila sam da vrednujem svoju aktivnost. I tačno znam šta mi i treba, šta mi je važnije i tamo ću da idem. Ali kad kažem da ću da idem, ja odem. Za mene ne postoji, ja razmišljam samo o tome, ok, to je to, ja tamo idem. I zaista, pazite, iz Evrope, gde god da se nađem, ja nešto što kažem tu, ja se tu stvorim. I onda se pitam, tako ljudi jednostavno kao dolazim i onda ga nema. Se pitam, kako bi se on osjećao kad bi ja njemu sad rekla da dođem i ne dođem. Ja to ne bi mogla da uradim. Meni to nešto tu stoji, to nisam ja. Naučila sam da živim sa akcijom, a ona je jako važna. Određujem svoje akcije, držim se njih i ja jednostavno delam po tome. Apsolutno ne bih bila ja kada bih nešto porekla. To vidite, ima veze sa odgovornošću. Gde je tu odgovornost osobe kada nešto se izleti, hoće to da uradi i posle to ne odradi? Mislim, nije kritika, ja znam da je tu problem nedovoljnog poštovanja te akcije. Ali ako misli da mu bude bolje, ako misli da se ostvari, da mu se ostvari želje, bez te akcije ne ide. I sve više i više sam počela da obraćam pažnju na to šta čovjek kaže, šta planira, u kom pravcu gleda i kako se ta akcija odvija. I verujte mi da je jako važno da se obrati pažnja na tu akciju. Da li se to aktivira, da li to se zaista dogodi, da li je to zaista tako, ili na kraju ništa od toga. Kada sam pisala knjigu, ja sam je prvo sam otišla, zakazala sam za 150 gostiju jedno slavlje, promociju svoje knjige, platila za 150 gostiju, a onda sam rekla, dobro, sad smo to uradili, vidimo se tad i tad, tog 13. septembra, mnogi znaju, i krenula, a dečko koji je radio organizaciju kaže, a izvinite, samo još da vas pitam, a gde vam je ta knjiga, da vidimo koja je ta knjiga? To je bilo krajem juna. I ja kažem, pa ja idem sad da je pišem. A on se spunio i kaže, kako je pišete? Pa vi niste još napisali tu knjigu. Ja kažem, ne, ja sad idem da je pišem. Ja sam napravila sebi plan, počela sam, aktiviram jedno po jedno, aktivirala sam taj događaj i dotle moje akcije se odvijaju i moja knjiga je 13. septembra tu. A on zbunjen i on meni kaže, a šta ako vi to ne uspete? Ja? Pa ja imam akciju u sebi. Ja sam odredila, nemam tog drugog plana ako ne bude ovo, ako ne bude ono. Ja sam rekla, samo vi ne brinete. Vi, vaše je da brinete o tome, pozitivno da brinete o tome,
a moje je da pozitivno brinem o ovome ostalome. Vidimo se 13. septembra. I tako je i bilo. Čak kad vam kažem da su ljudi iz štamparije, izdavač, kompletno svi bili na odmoru u vreme kada sam ja pisala knjigu. A ja nisam ni znala to. Ali sam osjetila taj moment i baš se dogodilo povodom toga što poštujem svoju akciju i odradim onako kako ja osjećam, tu aktiviram u sebi i poštujem to, idem po tim skalama te svoje akcije, sad ovo, baš zbog toga ja odradim onako baš kako treba, bez da puno aktiviram misli. Ne kažem da vam misli ne trebaju, ali postoji nešto što prepoznamo gdje se usklađuje sa mislima, gdje ne koristimo misli da nas ometaju, nego samo onoliko im dajemo dozvolu da akcija funkcioniše i da obavimo sve to što mi želimo, naravno, malo napravimo i neki sklop, jer niko neće da kaže, sutra izlazi moja knjiga iz štamparije, a ja još nisam napisala. Ipak ima neko razdoblje vremena. Ali tu možemo da procenimo to i onda držimo se te akcije. Prvo trebamo da procenimo, a kad je akcija u pitanju, znači kad počnemo da aktiviramo, držati se te akcije. Kada to ostvarimo, jedno, drugo, treće, četvrto, nema više nemoći, ne mogu ovo, ne može ono, nije dobro, ne može ovako, ne može onako. Nema toga. Stalno vam je akcija ovde. Vi samo gledate gde, kada, za koje vreme šta da aktivirate. Akcija je nešto jako, jako važno. Razmislite o tome.